možda je dobro da i to kažemo, s obzirom da je veliki broj, da kažem, građana dobio od sanitarne inspekcije rešenje za kućnu izolaciju, tu je bilo velikih problema što se tiče dužine te izolacije. Prvo je bilo 14 dana. 28. marta je doneta odluka vlade Srbije da se za putnike koji dolaze iz inostranstva, a došli su posle 14. marta, ako im još nije isteklo tih 14 dana, produžava za još 14 dana. Onda je juče objavljeno da se iz te odluke izuzimaju zdravstveni radnici, policija i vojska. Zvanično u službenom glasniku ja mislim da je već izašlo i sada tu imamo korekcije kućne izolacije, tako da će svakako biti prilagođavanje u svakom trenutku kada se zakonski to promeni.